Vidio sam već da se... Pozdrav svima ljudi, ja sam Aleksa. Danas ćemo igrati ja i moj drug Bukva Bukviće. Nisam. Danas ćemo igrati Minecraft. Znači, izvinjavam se što mi je odavno bilo videa. Kademo od seljaka. Stvarno mi nije žao. Stvarno mi je žao. Žao. Jeste mi žao. Nije. Jeste mi žao. Đorđe. Reci koji si ocenu dobio. Pa ćete onda razumjeti zašto nisi snimao. Ne znaš što im kažeš. Bolje da učutim, a? Bolje da učutiš. Ako ne učutiš, bit ćeš u grobu. I u pravom životu i u Minecraftu. Upravo kradem od jednih vijeđana. Oni nisu javni. Imaju roditelje za razliku od tebe. Imam ja. Ne možeš u Minecraftu. Ne možeš ni ti. Evo ovdje su nemoj. Evo ga. Tata Birko, Pirko. Kako se to zove? Ovdje je moja. Ovdje Šone. Mali Šone. Dužan. Ovčica Šone. Zašto je baš ovčić? Ovčica. I ljudi, izvinam se, toliko mama mi je bila ušla u sobu, tako da izvinam se. A ti dođi. Dođi kućicu. Ljudi, znači, Uzeo sam činjice. Vi mi napišete da li da nastavim da snimam Minecraft ili da snimam nešto drugo. Sad ja moram da počnem sa snimanjem. Ovo još nije počeo sa snimanjem. I supajte se na kanal Jocraft. Još nisam počela sa snimanjem. Supajte se na njegov kanal. Alo? On voli, njegov reč je deca. On tu govori. Magična deca što snima. Nije snima deca. Pa si mi vidiš kod danas Minecraft. To znam Aleksa Gever. Samo što ja malo kasnije snimanje. Ja sam već tudi inače počeo da snimam. Da, on je počeo pre koliko si počeo? Već 2 ili 3 minuta počeo. 3 minuta. Gdje si Aleksa dolazi ovamo? Uzeo sam činjice za sebe. A za sebe, jel? A ti nisam često uzao. Vidi. Inače ljudi, našli smo u ovoj Da, kućici. čestit. Dođi ovamo. Evo ti prvo. Našli smo u ovoj kućici mnogo stvari, znači metala i svačega, da se naprave činjenice i... Biće svega na kanalu. Eto, smo kvit. Jesmo. Ovdje nam je kućica, pogledaj. Ja ću negdje drugi napravim, ja volim. Kad budeš sam do nas. Ali zarobljeniče. Ti se mali zarobljenik. Ti se Ljudi, inače pišite komentare, hashtag mali zarobljenik. To je da, pišite hashtag mali zarobljenik. mali zarobljenik, to je naš drug Matija, on je mali zarobljenik. Neki Marić, mi mu tako govorimo, znači ubio nas je nekoliko puta. Marić? Jesam. Nisam da vam to Ljudi, ja nisam tebe da nastavim snimanje, tako da ušla je moja mama i vidjet ćete u Đorđevom klipu šta se čuva. Trebalo mi je voda. Još ću materi. Izvinite zbog ovoga. Pokušat ću staviti neku muziku da se ne čuje. Oj, pokušat ću da se... A svatate, pokušat ću da stavim neku muziku da se ovo ne bi čula. Šta je ovo, Aleksa? Pokušat ću da stavim muziku. To je krava. O, Droga.
Jesi Đorđe nosi kokain u ruci. Pa vidite. I ljudi opet za njemu to čulo? Ne, sad sam nekoliko. Zaustavio sam video, malo pokušat češće da zaustavim video da se... A pokušat ćeš. Ljudi, znate kako me nervira. Teško je biti njemu komšija. Đokane, ja se razdvajam. Gde živiš? Tamo ti ne živiš. Gde? Teleportat ću se do tebe. A nemoj. Moram da znam da li ćeš biti u pustinji. Pa, Da, počinjemo da se selimo. ja počinjem da se selim. Evo ga, ja živim. Lupo mi živo razvojeno. Family tekst. Dobro, ajde. Samo kad nađemo lokaciju. Hoću da kopam. Ovo. Oj. Ljudi, lik nije uključio čitove. Ne čitave, nego tu teleportaciju. Znači da mogu se teleportat Vakija. Ali ja ću imati svoju kuću, može? Svaku svoju kuću. Ja se svako jutro napravit ću neki alarm. Te probudim. Šta, prdenje? Ovo je Đorđe ubjeramo. Alarm. Kako se zoveš? Tako prde Nigerije. Alexa Gamer. Ona je velika. Gamer. Što mi je? Ne znam. Gde si? Tamo gde ti nisi. Možda sam teleport. Ukuce slobodno. Jesi uključio za čudovišta? Gdje? Možda. Ja brže moram da napravim nešto. Ne vidiš, Aleksa, ja ne mogu da te nađem. Ba nema veze što ne može da me nađeš. Gde si? Nije svak svijet. Gde si? Gdje si pravcu krenuo uopšte? Na jug. Gdje je ovdje jug? Ne znam nije u kom sam pravcu krenuo, možda je na sever. Aj se vrati. Čekaj. Kad mjesec. Ne vidi gdje je voda. Tamo. Prati rijeku. Ovdje nema reke nikako. Ima u stvari, ali ja pomislim šta ćemo mi. Ajde, nema veze što Jesi je... prešao pustinju neku? Ne. Kako ćemo sad nađemo, a? Nema veze. Svi ovo se nađemo ako doće da... Ne kažem ti šta. Ajde, čujem. Mislim da... Gdje stiže? Creeper. Đorđe! Kako se ja preživim bez ovih debila? Gdje ste, braćano? Gdje ste Krip? Gdje ste Krip? Pukni slobodno. Braćano, Profesionalist. sad kad nismo bili tu, drugari svi. A nema da se blesiš. Hvala, bar smokes, bitch! Kako se teleportujem? Ljudi, slušajte ovo. Baš smokes, bitch! Idemo dalje. Gdje ja se teleportujem? Gdje je braća? Ukucaš TP. Možda ne želim. Piše no search. Mogu da ko se crta pa TP. Znam, ali piše no search. Jedan ti na search. Da radi ono kad ukucaš heal. Da se healaš. Če? Čekaj, Što lupaš? čekaj, TP. Pogledaj, TP. Alexa Gamer Gorane. Alexa Gamer.
Gamer. Koji gamer? Gamer. Na što je sreća u Minecraftu? Da pratiš zeca. Zašto ja kad sam pratio zeca, ja sam našao šumu debila. Ovo? Debila. Ali sad. Šta ti se hužiš? Ljudima se Da li bi hužiš. ovo bilo nepristojno da te sada kilam? Ne, Đorđe, nemoj. Pitao da li bi te bilo nepristojno? Ja ti si rekao Bilo ne, bi Đorđe. nepristojno. Bilo bi nepristojno. Znači ne bi bilo nepristojno. Onda ću ja u mom svetu uvijek tebe da kilam. Kaj bi mogo da me uhvatiš? Što tebi tako stoji mača, meni ovako neka nova grafika izgleda. Lame! Gdje si ti? Cigani se pljuju, ene. Sad će cigani da se pljuju, ene. Cigani se pljuju, cigani se pljuju. Jebem ti, ali mnogo skidaju za lamu. Gdje si ti, Elisa? Tad sam drpio furnes u selu. 2 furnesa. Drpio si i prnes selo. Možda vidiš ona 2. Mislim da nisi srećni. Mislim da si mi se približavaš. Ja ne volim da bežim. Ja mislim da ja trebam ovako da uradim. Idem u game mod 1, uzmem kompas i pronađem te. A ne, kompas ti onda mjesto gdje si se stvorio. Ljudi, izvinite ako se prekine snimanjem. Znači, stvarno će mi biti žao. Pao sam negdje u neku pećinu. Moram dobijem ovu lamu. Dobio sam samo košu. Čekaj, ti u pustinji nekoj? A u onom bajemu, znaš, ovom. Jašem lamu. Mrzite se ne lama. Ne, volim. Volite? Mhm. Što je lama volite? Ljudi, izvinite zbog ove debilske muzike. Ali se baš volite muziku kao poruku, a svima je strašna ta muzika. Da meni nije. Čak i njemu vjerovatno strašna. Meni nije. Mene ta muzika nervira. A mrzi me da menjam. Ja. Đorđe, imaš ti 3 vune. Pa ti zgladan, ono što uzmi to jedi, hrani se malo. Sad ti smiješno hrani. Ovo me smiješno, znači hrani se. I ljudi, ja mislim da bi... Dobro, da smo ovim seljanima pokrao hranu. Ovo se smije oko Mr. Bean. Mr. Bean je strava. Šta ti gledaš Mr. Bean? Ja sam gledao kad sam bio mali jedino. Kaže ga sada. A ti? Ne, a ti? Ja pa šta onda govoriš? Moram dobijemo još drebe. Drebe. I vjerovatno želi I da... ljudi, ja mislim da bi to bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se snida. Ako jeste obavezni, nastavite like, share i subscribe. Ne zaboravite posjetiti Đorđev kanal. I pozdrav!